Dva miša. Gradski miš je pošao u selo da posjeti drugog miša, svog prijatelja. Ovaj ga rado dočeka i iznese pred njega sve najbolje što je imao. Orahe, lešnike, žito i komadić osušenog sira koji je čuvao za praznik. Gradski miš je namaštano gledao u hranu. Moj prijatelju, poče onda govori seoskom mišu mašući glavom. Zar je to vaša hrana na selu? Dođi ti kod mene u grad ako hoćeš da znaš šta je život. Miš seljak pristade. Kada su stigli u grad, gradski miš uvede svoga gosta u podrum u kome je on živeo. Tu su bile šunke, sirevi, kobasice i razni drugi džakonije. Seoski miš nije mogao da veruje svojim očima. Odjednom se začuje lavez psa. Gost se uplaši i počne da beži po uglovima ne znajući gde da se sakrije. Domaćin ga jedva utiša govoreći mu: nije to ništa, ne boj se. Oni nastaviše da jedu, kada u podrum počeše da ulaze ljudi, čas za šunku, a čas za nešto drugo, a miševi su svakog časa bežali kud je koji mogao. Jadni seoski miš počeo moliti gradskog miša: molim te, vrati me kući. Hvala ti, brate, ali džaba ti sva hrana sa tolikim nemirom.